jedan dan mog vježbanja, dakle, nije kakvi ovi feleri i greške i sve to. To tako jedan dan kad se slobodno svira, eto, uključio sam ovu moju kameru, kupio sam pa i sam sebe snima, eto, nek ostane to tako. Baš ovako sa ovim greškama, kako se to uči, kako se ispravljamo na ovim greškama i kako se trudimo da vidimo poslije kad pustim da vidimo ovo, kako to zvuči, kako ja to sviram, da li je grubo, da li je meko. Eto, kažem tako i da povedem sad na datum, ovo je 20. maj 1985. godine ovdje u ulici Patrubangase 4/1, 10. becirko ovdje u Beču. Evo, ovo je sad meni peta godina, dakle peta godina. Neka opet sve ova kamera zabeleži. Možda će to nekome da treba, možda će to neko da gleda, a možda će i da obriše. Ako neko bude smatrao da ovo treba da čuva, nek čuva. Neka se moja djeca i moji unučići i moji praunučići sete nekad na svog dedu, na svog pradedu, a moji najrođeniji moja djeca, moja ćerka, moj sin, moj brat, neka se sete na mene. Kada puste ovaj snimak i čuju kako ja govorim i pričam i kako sam ovdje radio i kako sam se mučio u Beču, eto, jedan moj radni dan izgledao ovakav.